Koliko su značajni ovakvi susreti? Evo, bit će utakmica između veterana Crvene zvezde i veterana Dinama Jug. Pa ovo je humanitarno sve što se dešava kad je u pitanju Crvena zvezda veterani. Mi se inače i vodimo kao veterani humanitarne organizacije i pomažemo bivšim našim ženama, naših drugara koji su umrli, žene, decu, plaćamo im stan, plaćamo im sve što treba, tako da je to je poenta s jedne strane. A druge strane je u stvari ovo što se dešava u fudbalu, pošto je to najbolji sport do sada, da ljudi nas godinama znaju i navijali za nas i pokušavali da nas vide, da se slikaju i tamo, et sada da mi ne bi pravili neke druge ekskurzije, idemo normalno u tamo gde nas pozovu, idemo tamo i družimo se s ljudima jedan veliki period. A mi, sekcija veterana Crvene zvezde, se trudimo gde god nas pozovu, pogotovo u Srbiji, da ispunimo, pošto Crvena zvezda ima veliki broj navijača u Srbiji, a i u bivšoj Jugoslaviji, znači u bivšim republikama, mi se trudimo da obiđemo sve koliko možemo u zavisnosti od termina, tako da drago nam je da dođemo u i male i velike sredine i da se susretnemo i s našim navijačima i da odigramo prijateljske utakmice, revijalne, što se kaže, ono, za veterane, i tako malo se družimo. Utakmica jeste prijateljskog karaktera, šta očekujete? Ništa, očekujemo da bude lepa utakmica, da svi budu zadovoljni i da se družimo posle utakmice. Od zvezdnih zvezda, da tako kažemo, ko je danas sa nama, ko će igrati na stadionu u Vranju? Pa eto, videli ste Stanislava Karasija, tu sam ja, tu je Zdravko Borovnica, tu je Nikola Žigić, Dragan Šarac, Dragan Bogavac i to je otprilike to od bivših fudbalera Crvene zvezde. Dejane, koliko je značajan ovaj susret, šta očekujete od utakmice, da li ste malo i uzbuđeni na neki način, da kažemo? Pa jesam, ja inače sam ovo navikao, ali sam stvarno uzbuđen kad sam video ko je došao sve, stvarno su došli jedan krem Crvenih zvezdnih legenda. Šta vi očekujete od utakmice? Pa očekujem da bude dobra utakmica i da se družimo kasnije, da bude sve kako treba, da sve prođe u najboljem redu. Koliko su značajni ovakvi susreti? Pa mnogo, kažem vam, ovo je veliki plus za naš grad, za sve, Zvezda ne dolazi svakom u poseti, ovo nam je drugi put da dolazi Zvezda i mi smo ponosni tim što je Zvezda došla veterani. Ništa, želim puno sreće. Hvala. Recite mi koliko vam je značajna ova utakmica, šta očekujete? Pa utakmica je značajna s tim da dolazi naš najveći fudbalski gigant u zemlji, Crvena zvezda. Drago nam je da su se ovde okupili svi stari igrači fudbalskog kluba Dinamo Vranje. Očekujem lepu utakmicu, šteta je što vreme nije malo naklonjeno, ali kiša je prestala, pa očekujemo i gledaoce da budu. Dosta smo se okupili ovako, skoro dva tima fudbalskog kluba Dinama. Ima tu nas starih, trojica, ostali su mlađi, ali očekujem lepu utakmicu.
i normalno rezultat nije važan. Vidjet ćemo se posle na trećem poluvremenu. Od utakmice očekujem da se okupi što veći broj dece. Što se same utakmice tiče, hvala Bogu, vreme nas je poslužilo kako je danas bilo. Utakmice će se igrati dva puta po 30 minuta. S obzirom da Crvena zvezda već drugu godinu za redom dolazi u naš grad, to je veliki uspeh i plus što se samog fudbala tiče i sporta u našem gradu. Nadam se da ćemo opravdati očekivanja i mi kao veterani Dinama i veterani Crvene zvezde da će imati deca i publika da vide šta, kako se nekad fudbal igrao i da uživaju. Koliko traje poluvreme, malo je kraće kad su u pitanju utakmice veterana? Dva puta po 30 minuta. Da li ste spremni? Naravno, vidi se, zategnuti. Srećno. Hvala. Govoriti s televiziju Vranjska Plus, evo jedna lepa atmosfera ovde u Vranju na Jumkovom stadionu. Kako je došlo do uopšte ove priče da se susretnu Crvena zvezda i Dinamo Jug, tačni veterani? Pa mi znamo koliko je sport toga dobrog doneo našoj državi, koliko toga dobro donosi našem gradu. Smatramo da su ovakvi susreti veoma bitni, smatramo da je ovakva promocija za naš grad, za naš sport veoma bitna. Tako da mi u kontinuitetu par godine, oni su pre dve godine bili kod nas, bilo je prelepo. Nastavljamo, celo leto je bilo praćeno mnogim manifestacijama, tako da smatramo, sutra će nam već biti maraton gde ćemo imati negde oko 324 takmičara. Ovde nas danas gostuju zvezdini i veterani, a sve ovo polako pravimo taj duh, jer znamo da je predsednik najavio da će Vranje u narednom, možda već krene izgradnja sledeće godine, dobiti jedan prelepi stadion baš na ovom mestu, po najsavremenijim standardima, po FIFA standardima, gde će biti 8500 mesta. I jednostavno mislim da Vranje zaslužuje ovakve stvari i da ljudi mogu da uživaju i da kvalitetno i dobro provode svoje vreme. Šta vi očekujete od ove utakmice? Pa, ovo je utakmica... Više druženje. Kažemo prijateljske, više druženje. Tu su ljudi već, kaže, u godinama, naše legende, vidi se. Tu će da bude, zbog toga se i napravio taj jedan, ujedno da iskoristimo i da pohvalimo. Znamo da naš Dinamo Jug je prošle godine ušao u veći rang takmičenja. Sad je na prvom mestu, deli prvo mesto. Iako sve bude, iako se tim ojača u narednoj sezoni, ima šanse da već budemo prećemo u veći rang takmičenja, odnosno u Srpsku ligu, što bi bio veliki uspeh da za dve godine promenimo dva ranga takmičenja. I eto, to nam je cilj, to je neki naš plan za naredni period. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Broj 1, broj 2 Saša Skorpijan, broj 3 Dragan Šarac, broj 4 Slavoljub Janković kapiten, broj 5 Zoran Kavaja, broj 7 Miloš Vasiljević, broj 8 Nenad Todorović, broj 21 Nikola Žigić, 25, broj 9 Dragan Babić, broj 22 Nenad. Prevete nam je čas, drugosti noci. Ja, prisite! Ajmo, stoj, Kuliću! Evo, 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 evo
Vidi ga da je. Vidi šut i tamo, ajde.